Ovo je nacrt zakona o finansiranju lokalne samouprave. Ministar Vujović je potpisao sa stalnom konferencijom gradova i opština protokol o saradnji. Ja sam član predstavništva stalne konferencije i bio sam na potpisivanju tog ugovora, ali ništa nije ispoštovano od toga. Dakle, morala je najpre stalna konferencija da bude upoznata sa tekstom nacrta. Postoji komisija pri Ministarstvu finansiranja koja takođe, kao što ste videli iz tog saopštenja, bar predstavnici stalne konferencije nisu bili upoznati sa rešenjima. Dakle, ovo je po meni prebrzo dat u javnu raspravu nacrt za koji mi nismo dali nikakvu vrstu saglasnosti. Ne znamo ni simulacije kako će se to odraziti na budžete lokalnih samouprava, koliko će biti smanjenje. Ono što sam ja pročitao u nacrtu deluje mi poprilično katastrofalno. Mi smo u dosadašnjem periodu, imat ćemo to i u 2016. Nacrt kaže da će se zakon primenjivati od 1. januara 2017. ali u dosadašnjem zakonu smo imali odnos u zaradama u porezu na dohodak između države i opštine podela 80:20 u korist opštine, sada se predviđa 50:50 i to samo, ne samo poreza na zarade, nego svih poreza na dohodak. Ja ću vam reći da ćemo mi projektovati prihod od poreza na zarade u 2016. godini čitavih 700 miliona dinara. Ako nam to prepolove, vi ćete videti da je to veliki udar na lokalne budžete. Pored toga, se najavljuju smanjenje transfera prema lokalnim samoupravama, prenos nekih novih nadležnosti, ukidaju se lokalne komunalne takse, objedinjuju se u porez na imovinu. Dakle, želimo da firme kao što su Telenor, VIP ili neke velike banke oslobodimo lokalnih komunalnih taksi, a to ugradimo u porez na imovinu od kojih treba da naplaćujemo od građana, sa kojim se rešenjem ja duboko ne slažem. Dakle, ima dosta zakonskih rešenja sa kojima se ni ja, ni mnoge moje kolege ne slažu. Ja se duboko nadam da ovakav zakon neće biti usvojen, da će pretrpiti mnoge izmene.